svima, dobrodošli u moj novi video, moje ime je Snežana i autor sam romana Iris. Pre nego što pređem na temu, želim da se zahvalim Shine magazinu i ovim putem i da im se zahvalim na prostoru i na tekstu o mojoj jutarnjoj rutini. Inače, snimit ću vam moju jutarnju rutinu, mislim da će vam to biti zabavno. Hvala vam što ste mi postavljali pitanja na Instagramu, za ta pitanja napravit ću neki novi video da ne bih sve gurala u ovaj jedan. Prelazim na temu. Danas pričamo o tome šta se dešava kada izdavač objavi našu knjigu. Da li je to kraj naših muka, ili je to početak? Evo ovako, moje neko mišljenje je da je to početak. Zašto? Ljudi obično, pričamo dakle o zabludama, zabluda pogotovo onih starijih pisaca koji misle da je to kao nekada, da kada izdavač objavi vašu knjigu, vi ste završili sve, izdavač radi sve za vas. Danas smo negde svedoci koliko ima izdavačkih kuća u Srbiji i u suštini i nije tako teško doći do izdavača, ali je teško napraviti od svog imena brand, teško je napraviti to da kada neko ugleda vašu knjigu da zna ko ste. I jedan od razloga zašto se vaše knjige prodaju ste vi. Dakle, ja smatram da nije izdavač, nego lično vi. Čast onim izuzecima koji zaista pomažu, rade sa svojim piscima i tako dalje. Dakle, zašto ljudi ne kupuju vašu knjigu, a vi, na primjer, nemate društvene mreže, niste poznati i tako dalje? Pa to mi je isto kao kada kupujete stvar, lupam, na AliExpressu i vi želite da vidite neke utiske, u smislu da će neko da slika tu stvar, da vidite vi kako izgleda. Kako neko može da zna šta da očekuje od vaše knjige ako nikada nije čuo za vas? On ne zna kakav je stil pisanja, on može slučajno da kupi vašu knjigu, ali pre se knjiga, čini mi se, prodaje ako ste vi već negde poznati javnosti i ljudi znaju šta da očekuje od vas. Tako je jednostavno. Mislim, jednostavno. Ono isto čemu svedočimo jeste da danas u ovom 21. veku nikada nije bilo na neki način lakše stvoriti brend od svog imena, pored svih ovih društvenih mreža. E sad je pitanje samo koliko vi radite na sebi, koliko ulažete u sebe, koliko svaki dan radite, ne mislim pišete. Pisanje je nešto što, pisanje je ljubav. Znači, sada odvajamo ljubav prema pisanju i prelazimo na biznis. Knjige su biznis i jedino tako ćete prodati veliki broj knjiga. Znači, ovo nije više, ne znam nija koji vek, ovo je 21. vek, moderno doba. Moderno doba koje zahteva našu prisutnost svaki dan. Evo, ja sam po nekim stavkama podelila sam sve ovo kako bih vam bliže objasnila na šta mislim, a ja ću svakako praviti posebne video o tome, na primjer video zašto je sajt bitan za pisce. Ali, hajde, krenut ću iz početka. Prvo, društvene mreže. Kada kažem društvene mreže, prvenstveno mislim na komunikaciju sa čitaocima. Hvala Bogu na Instagramu, YouTubeu, Facebooku i tako dalje. Toliko su olakšali posao nas pisaca, u redu i otežali, ali o tome nekom drugom prilikom. Olakšali u smislu što mi danas možemo direktno komunicirati sa našim čitaocima. I zato je neophodno ne da, uslovno rečeno, kulirate vaše čitaoce, već da to negde radite s ljubavlju da odgovarate, s ljubavlju da kačite svoje delove iz romana, svoje fotografije. Mislim negde da ljudi vole da popričaju sa osobom koja je napisala knjigu i da saznaju možda kako je knjiga ta nastala i tako dalje. Mnogo toga vi možete čitaocima pružiti putem društvenih mreža, zato kažem hvala Bogu, ali nešto više o tome nekom drugom prilikom. Što se tiče sajta za pisce, pisce pravit ću poseban video kao što sam rekla već i mislim da je to negde, pa jeste preskupo za uslove, za
život u Srbiji i tako dalje, mislim na pravi sajt, znači sajt koji vam neće praviti probleme, gde vi možete na najbolji mogući način da prezentujete svoj rad. I takvi sajtovi su, verovali ili ne, preko 1000 evra, što je okej, ko nema za to u redu, imaće kasnije. Ni ja trenutno nemam za takvu vrstu sajta, ja sam moj sajt platila tako da on skoro od prvog dana ne funkcioniše kako treba. Tako da uvek morate dobro razmisliti kome poklanjate novac i vreme. Ne zaboravite to. Sljedeća stavka. Promocije. Koliko god možete, na koliko god mesta možete, uvek je dobro biti prisutan za čitaoca. Uvek je dobro biti tu, da se ta sama priča o vama, o vašoj knjizi, širi. Na koji način, kako ste vi to izabrali, nije važno. Bitno je da se pojavljujemo na određenim dešavanjima. Zašto? Ja znam da je većina pisaca nekako, ma voli taj život da piše kući, da ne ulazi previše na neke događaje među ljude itd. Ali to je zapravo danas jako važno. Jako važno zato što to povećava prodaju, mislim opet ima izuzetaka, ali pričamo o većini. Pričamo o onome što može vama da pomogne da ispromovišete svoju knjigu. Sajam knjiga. Sajam knjiga je jedan od najvećih događaja u Srbiji, a tiče se pisaca. I mislim da je jako važno da se kao pisci eksponiramo i pojavimo na tom događaju zato što se na sajmu knjiga nalazi najveći broj naših čitalaca, ljudi koji vole knjigu, znači tamo ne dolazi neko koji je, kao na Instagramu na primjer, vi vjerovatno imate među pratiocima ljude koji vole knjige i kojima je okej, koji su tu možda zbog nekog vašeg citata, možda nekog vašeg života, na sajmu knjiga ljudi su tu zbog knjiga. Tako da je jako važno i negde možete upoznati vaše čitaoce direktno, baš kao i na promociji, razgovarati sa njima, pitati za mišljenje i negde dobiti tu povratnu informaciju koja vam je od velikog značaja za dalji razvoj i rad. Jedna veoma važna stavka, tako je, kako je, jesu mediji, ukoliko imate mogućnost da pronađete negde prostor u medijima, ukoliko imate mogućnost da postanete zanimljivi prosto medijima. A mislim da to dolazi sa vremenom i ne treba se toliko opterećivati s tim, ali opet je važno i da vas mediji primete i naravno da svakom piscu imponuje kada se piše o njemu i priča. To bi bilo sve za ovaj video. Ukoliko vam se dopao, naravno lajkujte i zapratite. Početak nije kada vi krenete da pišete knjigu, početak je zapravo kada vi završite i objavite, tada sve kreće. Ljubim vas sve, vidimo se uskoro.